Ponedeljak je najbolji dan za otpočinjanje velikih poslova kao što su setva ili gradnja kuće. Tada se sklapaju dogovori o ženitbi, judadbi, kumstvu, mobama. Pravo vreme za početak kopanja bunara je ponedeljak. Utorak je loš dan. Po narodnom predanju, ko umre u utorak, može da se povampiri. Nije preporučljivo ni u goste odlaziti, ugovarati ženitbu i udadbu. Utorkom jedino uspevaju vračbine, mađije i bajanja, pa vračevi, vračare i veštice imaju pune ruke posla. Sreda se ubraja u naprednije dane u nedelji i toga se dana može otpočinjati svaki posao i kretati na put. Deca rođena u sredu bit će napredna i zdrava, a ako u ovaj dan prohodaju, bit će srećna i bogata. Roba se sredom prodaje, ide se u vinograd, primaju se gosti i veseli se. U narodu se za četvrtak kaže, svi su dani dobri, a četvrtak je najbolji. Posebno se ceni četvrtak od proleća pa do žetve, od velikog četvrtka do Spasovdana. Četvrtak je značajan za maslinare, pčelare, stočare, voćare i vinogradare, pa svi gledaju da posao otpočinju u četvrtak i da ga završe u istom danu. Petak je jedan od nesrećnih dana u narodnom verovanju, pa kada nekome loše ide tog dana, kažu da mu je došao crni petak. Ne počinju se važni poslovi i ne ide se na put. Subota se u našim krajevima najčešće posvećuje mrtvima. Subotom se ne počinju poslovi osim mobe, za koju je subota odličan dan. Momci i devojke se upravo subotom skupljaju na poselima i prelima, a verovali ili ne, po nekom narodnom predanju, ženi je dozvoljeno da subotom bije muža. Nedelja je blagi dan. Mnoštvo narodnih priča jasno pokazuje koliko naš narod ceni nedelju. U nedelju se ne radi ništa. A krojači, tkači, opančari, suknadži, abadžije posebno paze da ne uzmu iglu ili šilo u ruke.